rada malo kasnimo, ali nije strašno, zato što smo fleksibilni. Prvi deo bit će malo priča o ekoselu, imamo i ručak, posle toga potencijalno možemo da obiđemo lokaciju kod Čedvika, da vidimo malo šta tu ima i šta bi Čedvik hteo da još bude u smislu raznovrsno i jedan pristup, znači da se sadi u više nivoa kao šuma hrane, da se pogleda malo ta lokacija, znači konkretno više vezano za dizajn. Ja ovdje imam taj prvi materijal koji se tiče ekosela, a za kasnije imamo jednu neke druge dokumente gde ćemo malo više o dizajnu. Konkretno što se tiče ekosela, hteli smo da napravimo jednu javnu inicijativu, da počnemo od nule maltene, ali da svi zajedno otvoreno, znači imamo mogućnost za pitanja, odgovore, ne bi li motivisali jedni druge, ne bi li jedan drugom doneli inspiraciju malo, ne bi li videli koliko se u stvari potencijalno i te vizije ekosela razlikuju od čoveka do čoveka. Ekoselo, konkretno selo, je jedan vrlo star pojam, uživanje ljudi u ljudsku zajednicu. Istorijski ne možemo da sagledamo, malo da gledamo Vinču, gledamo prva neka naselja. Međutim, postoji i evolucija sela. Danas vidimo da različiti ljudi dolaze sa različitim idejama šta je to ekoselo, šta je to ekoselo, kako bi to selo izgledalo. Mi individualno imamo i neke navike, na primer, ima dosta i razlika između ljudi i što se tiče životnog stila i što se tiče ishrane, na primer. Tako da je vrlo teško izaći i reći ovo je model, tako mora da bude. To bi bilo jedan negativan pristup. Ovdje je u stvari da mi počnemo da pričamo o tom modelu i da onda razvijamo zajednički, da razvijamo model, tako da bi otprilike svako dobio neko obrazovanje o tom konceptu ekosela i da bi dalje kasnije mogao da sam povede inicijativu u svojoj lokalnoj grupi, zajednici, u okviru zajednici svojih prijatelja. Možda neko od vas već zna neku lokaciju negde napuštenog sela gde bi volao da bude sa prijateljima. Verovatno u ovoj maloj grupici inicijativnoj, ako pogledamo, neki žive van Beograda, u nekim drugim gradovima, konkretno dolaze iz Smedereva. Ja znam da ima ljudi iz Pančeva, dosta ljudi iz Beograda. I otprilike ideja cela je da, konkretno što se tiče ove inicijative Živo selo 2017. mi smo postavili kao udruženje, postavili smo jednu platformu da bi omogućili svakome da dogradi, nagradi i jednostavno dopiše svoje mišljenje, da bi spontano u toku vremena razumeli da koji su naši potencijali i ono šta je to može i šta to realno se otvori u buduće. Konkretno, planirali smo da održimo ovo prvo okupljanje. Iza toga otvorili smo jednu privatnu društvenu mrežu koja se zove Živo selo. To je ta društvena mreža liči na Facebook u smislu funkcionalnosti, ali nije Facebook, zato što je Facebook jedna svaštara gde svako može o bilo čemu i bilo šta. Ovo je društvena mreža koja je tematski usredsređena na eko-etno selo, odnosno model eko-etno sela. Udruženje Blagodet Srbije nema nameru da sad konkretno pravi ekoselo, ali želi da bude deo tog procesa, znači koji zavisi od vas i od vaših prijatelja i od onoga kako se ovaj projekat bude razvijao u budući. Trenutno u Srbiji ima više inicijativa ekosela, neke su inicijative već dosta dugo samo na internetu, samo u nekom virtualnom svetu, traže se ljudi da bi se prepoznali, to je za svaku pohvalu. Sa druge strane imamo neke konkretne primere gde su ljudi dobili zemlju, jednostavno imaju pristup tome, ali sad imaju malo, kako da kažem, to suočenje sa ljudima i da li će ti ljudi da prihvat neka pravila koje su oni već doneli. Tako da je to jedan proces. Ovde konkretno pravimo od samog početka.
Znači, da bi našli taj međuljudski odnos, da bi našli jednu zajedničku bazu i da bi omogućili jedno obrazovanje, da bi svako eventualno sa jednom bazom znanja mogao da nadgradi to. Iza ove priče, na sreću imamo snimljeno, svako od vas ko bude napisao email adresu, dobit će poziv za društvenu mrežu. Imamo skoro godinu dana, možda do leta sledeće godine, gde bi ušli u treću fazu, a to je organizovanje radnog kampa u trajanju od 10 dana, Živo selo 2017. Eko-radni kamp, koji je sad samo jedan u planu. Ne postoji trenutno lokacija, za godinu dana verovatno će neko od domaćina da izađe, da kaže dođite kod mene. Međutim, u toj fazi već bi trebali da budemo malo više informisani o ekoselu, malo više bi trebali da znamo šta mi lično hoćemo, koja je naša vizija sela i da tu viziju podelimo sa tim ljudima s kojima bi mi bili već bliski, koji sa nama dele tu viziju. Glupo je patronizovati i stavljati neke okvire sad, ali otprilike treba imati jednu bazu. Konkretno počinjemo s ovim dokumentom, Ekoselo, podizanje i upravljanje. Autor ovog dokumenta je magistar Branislav Šarčević. I tu je otprilike navedeno jedan koncept, vrlo kratak dokument, ima 4 strane, ja ću sad da počnemo o tome, a onda posle toga idemo o projektu Živo selo ispred Blagodeti Srbije, da otvorimo tu diskusiju, viziju, misiju i jednostavno ići ćemo planski deo po deo. Ja imam sreće da na Facebooku sa društvenom mrežom i kroz Udruženje Permakulture Srbije i sa strane već počinju da se javljaju ljudi koji imaju jednu intelektualnu bazu, imaju jednu bazu znanja, koji su već dosta vremena proveli u jednom teorijskom radu, istražujući celo to polje i šta je dobro za ruralni razvoj Srbije, šta je dobro za razvoj sela Srbije. Međutim, treba jedan mali most da se napravi, da sva ta teorija na neki način zaživi u nama i jednostavno da se spontano to dalje razvije. Ja ću sad da se fokusiram na ovaj dokument i da, eto, otprilike, možda napravimo malo interaktivnu jednu priču. Svako pitanje otvoreno probat ćemo da odgovorimo, ako ne bude, zapisat će se. Ako ne možemo da odgovorimo sad, grupno, pre ili kasnije odgovor će doći, nastavit ćemo sa tom diskusijom kasnije u okviru društvene mreže. Magistar Branislav Šarčević, Ekoselo, podizanje i upravljanje. Šta podrazumeva pod konceptom ekosela u svetu i Evropi? Ekoselo je naselje funkcionalno integrisano sa prirodnom okolinom, sa namerom da obezbedi zdrav, dugoročan, harmoničan i održiv razvoj njegovih stanovnika. Referens Roberta i Diane Gilman, 1991. godine. To je u stvari definicija ekosela. Znači, ako vas neko pita šta je ekoselo, i definicije postoje. Ako stvarno pogledamo samo u okviru definicije da je to nasilje koje je funkcionalno, radi se o funkcionalnosti i interakciji između ljudi. Integrisano znači da je ta funkcionalnost skladna, znači da postoji određen koncept kako to radi, kako je funkcionalno povezano. Ali i aspekt integrisan sa prirodnom sredinom, što je prvo načelo permakulture, prva etika permakulture, znači da se radi sa prirodom, da se doprinese poboljšanju plodnosti zemljišta. To je vrlo bitno, jer u okviru te prvog načela, te prve etike permakulture, mi vidimo u stvari da jedino tako i može. Iskorišćenjem prirodne energije može da se postigne koncept održivog razvoja. Ako čovek radi sa prirodom, znači ako ovo drvo može da upija sunčeve zrake, ako to drvo procesom fotosinteze može da proizvede lišće, ako mi to lišće koristimo u smislu pravljenja komposta, pravljenja biomase, ako mi vidimo da tu postoji prirodan proces, da to lišće padne na zemlju, postaje hrana za mikroorganizme, postaje hrana za funge, čak i alge i čak i složenije razgrađivače
biomase, uspostavlja se plodno zemljište. Što je zemljište plodnije, apsolutno, automatski može da doprinese i bolji prinos, postaje zdravija sredina. Znači, ta ekološka priča je jako važna. Čak i kad analiziramo sve greške koje se danas rade sa ovim industrijskim selom, da kažem, koje je komercijalno, mi vidimo da su oni izgubili taj prvi ekološki pristup. I posledično iza toga stoje svi problemi koji se dešavaju na selu. To je da seljak je poljoprivredni proizvođač, seljak, ponosno kažem seljak, je suočen sa problemima zavisnosti, izgubio se prenos znanja sa dede na unuka i svi su ostavljeni jednoj industrijskoj proizvodnji. Kupuje se skupo hibridno seme, mnogo se energije troši za oranje, obrađivanje velikih površina zemljišta, to je mnogo skupo, koristi se dizel, amortizacija na mašineriju, onda iza toga svi troškovi pesticida, herbicida, i znači da bi na kraju bili ucenjeni jednom niskom otkupnom cenom, s time da preko svega toga imaju veliki rizik od štetočina, elementarnih nepogoda, zato što se radi o monokulturi. Znači, ako dođu skakavci, oni vole baš tu žitaricu, mogu sve da pojedu i ne postoji veliki rizik. Međutim, u ovom drugom konceptu na kome mi radimo, ekološkom konceptu, rizik se mnogo smanjuje zato što se radi raznovrsno, znači povećava se biodiverzitet, ne samo biologije zemljišta, nego i raznovrsnost prinosa. To toliko daleko ide da se čak radi maksimalno iskorišćenje prostora gajanjem na vertikalnim površinama, što znači da to nije samo jedno polje koje ima dvodimenzionalnu površinu, jednu dužinu i širinu, nego se radi i u trećem, znači, nivou visina, što u stvari, znači, maksimalno se iskorišćava površina, čak i vertikalno gajanje. Ali to je već jedan pristup koji smo u permakulturi nazvali šuma hrane i radi se u 7 nivoa, znači od krtolastih biljaka koje su prvi nivo, sve ono što je ispod zemlje, na drugi, ono sve što je na zemlji, dinje, tikve, lubenice i tako dalje. I tako dalje, znači veće biljke, paradajz, paprika, pa veće puzavice, pa jestivo žbunje, pa 7. nivo u stvari voćke i drvo i sve je jestivo. Evo, tek smo dodirnuli, znači, definiciju. Ja ću sad malo da ubrzam ovo, zato što smo već i kasnili, ali svi ovi dokumenti o kojima ja ovde sad budem pričao, bit će objavljeni na društvenoj mreži. Tako da nemate frku da nešto ćete da propustite ili da zaboravite. Ja samo uvodim ovu temu, a onda će to biti možda malo i veća konverzacija i malo spontanije u toku vremena. Ekoselo treba da se zasniva na 4 principa: ekološkom, ekonomskom, socijalnom i civilizacijsko-kulturnom, koji se nalaze u interakciji. U svakom slučaju, ove 4 principa su od suštinskog značaja za holistički i zdrav razvoj zajednice ekosela. Ovo je još jedna prevedena definicija. Ima jedna reč ovde koja malo zbunjuje ljude kod nas. Kad kažu holizam, neko i pomisli čak to je nešto holi, to je nešto sveta. U stvari holizam znači hol, znači celo. Tako da ovaj holistički pristup može vrlo direktno da se prevede da je to jedan sveobuhvatan pristup. Znači da ceo pristup ekosela treba da se pogleda sa ovih 4 tačke gledišta. I da je ekološki zdravo, i da je dobro za ljude, i znači da ima svoju kulturnu, znači taj štof, znači to kulturno jedno slaganje, da ljudi imaju jedan zajednički koncept kulture. Za ekoselo kao ljudsku zajednicu bitno je da svi zajedničkim snagama utiču na svoju budućnost kroz pozitivne promene. Dobre namere i kreativnost članova zajednice su jedan od najvažnijih resursa koji se, nažalost, danas nedovoljno koriste. Mi smo ovde danas primer, malo dobre volje, odvojili smo malo vremena, evo skupili smo se, pa i da je izlet, kako da kažemo, pa ima svoje lepo, a tek potencijal koji je ispred nas
je veći. Imali smo dobre volje da se skupimo, znači dobar je početak i gradimo na tom. 4 principa, ekološki, ekonomski, socijalni, civilizacijsko-kulturni, su zapravo osnov harmoničnog razvoja ekosela. Svaka od ove 4 dimenzije sadrži 5 modela, 20 ukupno po predmetnim oblastima. I tu postoji jedan grafikon, on će takođe da bude objašnjen. Znači, doći ćemo na to, to će biti deo tog modela na kojem ćemo mi zajednički da radimo, bez obzira kako će to selo na kraju da izgleda, možda više ekosela, sve zavisi ko uzme inicijativu i kome se na neki način otvori da ovo iz jedne teorije malo više dublje provede u praksu. Takođe, bilo bi lepo da se što bolje, eto tako i sagledamo, da se što bolje upoznamo, jer od sutra, ako treba nešto da se negde da se ode, bolje otići u grupi. 2 glave bolje misle, opet drugi ljudi imaju neke druge sposobnosti. Evo, ako pitam da li je neko ovde električan, koliko taj jedan čovjek sa svojim znanjem može da prinese celoj grupi, na primjer. Ili da kažem, da li jedan čovjek vozi kamion, ima D dozvolu. Pa dovoljno da jedan čovjek ima D dozvolu, onda cijela grupa može da ode na neku lokaciju, neku ekskluziju. Jednostavno, vremenom doći ćemo da prepoznaje ko šta voli, ko šta može i kako ta inicijativa individualno može da pomogne cijeloj grupi. To je sve nešto što je, eto, jedan potencijal ispred nas. Treba znati i prihvatiti da su 4 principa konstantne, ali da sadržaj pojedinačnih modela ekosela može evoluirati tokom vremena zavisnosti od specifičnog lokalnih potreba i okolnosti. Znači, idemo malo brže, preskačemo sad ove grafikone, vratit ćemo se to, imamo godinu dana. Promena vrednostnog sistema kao komponenta ekosela. Znači, vrednostni sistem je u pitanju. Moderna civilizacija ima jedan vrednostni sistem, mi znamo šta radi, šta je to novo društvo, znamo kako i to utiče. Ja neću nikog da kritikujem, ali volim da prepoznam te razlike. Možda je pre čak i par decenija bila malo drugačija kultura u pitanju. Možda u mojoj generaciji, mi kad smo bili deca, mi smo se igrali u nekim grupicama, trčali, sve moguće igre. Nekako bilo je nekako to drugačije. Danas deca provode više vremena u nekim drugim sredinama, malo više za kompjuterom, malo jače taj virtualni svet. Oni razvijaju neku drugu inteligenciju, kako da kažem, vizualnu, grafičku, možda neku komunikativnu, virtualnu komunikaciju. Sistem vrednosti treba da se negde uspostavi. Ja mislim da načela permakulture imaju jako dobar osnov za tu kulturu, jednu trajnu kulturu, ali eto, da vidjet ćemo i individualno kako to može i kako dalje. Definitivno u civilizacijskom, kulturnom, ekonomskom, socijalnom pogledu svet se nalazi na velikoj prekretnici. Suverene države treba da samostalno odlučuju kako žele da žive jedni sa drugima i da prema svom prirodnom okruženju postupaju odgovorno. U društvenom pogledu na pravedan način i ekološki odgovorni. Evo samo ove zadnje 3 stavke. Znači, prema svom prirodnom okruženju postupaju odgovorno. Preporod zemljišta. U društvenom pogledu na pravedan način. Pravilna raspodela. Sve to je etika permakulture. I ekološki odgovorno. Znači da smo svesni tog jednog sile prirode koja se dešava svugde oko nas i u nama i da smo deo te veće celine. Socijalna komponenta ekosela. Društvene vrednosti uključuju učešće svih članova ekosela. To učešće se manifestuje kroz pravo da stanovnici ekosela definišu kako žele da žive sa prirodom i jedni sa drugima, ali takođe da znaju prava i obaveze svakog stanovnika u selu. To će sigurno biti jedno jako važno pitanje i spontano će se doći do toga, znači koje su te vrednosti koje vezuju jednu grupu, zašto je ta grupa kulturno vezana, da li je to preporod nekog sela koje je već tradicionalno, pa sada samo treba da se uđe u selo koje već postoji, koje već ima svoje stanovnike, ali nema mlad priraštaj. Glupo je prići takvom selu i reći, mi sad hoćemo da napravimo nešto novo, nego treba razumeti
tu kulturu, tog sela, tih lokalnih ljudi, u svojoj demografiji, u njihovim lokalnim običajima, u njihovoj lokalnoj kulturi, pa onda u stvari prilagoditi se toj sredini, što je vrlo drugačije od nekog primjera sad poći od livade, sa nekom potpuno novom koncepcijom, jednom modernijom koncepcijom zelenog sela. Znači, postoje te razlike, tako da budemo svesni da razlike postoje. Opet, u tim razlikama je problem je rešenje. Znači, u tim razlikama, ako pogledamo, postoji jedna snaga, zato što je različitije, bit će veća je ljudska bašta, više je mogućnosti da nove ideje dođu, zato što imamo malo drugačije utice, tako da to može da se iskoristi na pozitivan način. Ekološke vrednosti kao komponenta ekosela podrazumevaju čistu zemlju, vazduh i vodu, dom i svežu domaću hranu, uvažavajući raznolikost ekosistema u datim uslovima okruženja, to jest u okviru dozvoljenog, po znakom navoda, ekološkog otiska. Ja mislim da ovo ne treba nikakvo objašnjenje, da nas to, jako smo vrlo različiti, već ujedinjuje taj zdrav aspekt ekološke vrednosti. Ekonomske vrednosti, kao komponenta ekosela, to je jedna komponenta iz onog kruga gde su 4 komponente. Konkretno, ekonomske vrednosti ekosela su najmanje ispitana mogućnost i možda i najveći jedan izazov. Jednostavno, čim dođe do novca, čim dođe do te ekonomije, odmah dolazi do jednog stanja gde vidimo kakva je naša ekonomija trenutno, da svako hoće za sebe, da je to jedan jak individualizam, da možda i tradicionalno ljudi, svako ima svoje pače zemlje, ta porodica ko je najbolji domaćin. Tako je bilo stotinama godina i sad taj domaćin sa svojom zemljom u svom selu hoće da bude najbolji domaćin i hoće da pokaže da je najbolji domaćin. Kako? Jedino primjer. To negde vodi i uvijek je vodilo u neki individualizam. Međutim, sad sa ovom promenom, lošom promenom koja nam se desila sa globalizmom, naglom promenom kulture od 90. godina, svim onim što nam je zateklo u negativnom smislu, vojne agresije, promene sistema, promene zakona, nove industrijske privrede, raznorazne stvari su se desile. Tako da mi sad smo se maltene suočili sa, kako da kažem, jednim velikim problemom. Sad, kako mi da uspostavimo da te ekonomske vrednosti uspostavimo lokalnu mikroekonomiju? Interesantno će biti kad dođemo do